Ja rekla sam da ću snimiti video da objasnim šta nam se dešava. Prosto ne znam odakle da počnem. Malo sam smorena sva i srpelo me sve ovo danas. Malo je hladno duva vetar. Radovan je pre 10 godina imao udes sa stranim državljaninom. Naslutite kojim. I on je posle toga ništa se nešto nije dešavalo. On je bio u Beogradu, radio je, bio i po Rusiji i tako. Da bi pre godinu dana, možda i manje, ne znam tačno sad, više ništa ne znam, dobio od izvršitelja da on duguje deo Novi Sad pare, jer su oni platili troškove popravke tog automobila, tog stranog državljanina, gde su između ostalog cifre sve u eurima, a ta cifra je preko 10.000 eura. Bubice beži. Pre par meseci, u novembru tačnije, mislim, su dolazili izvršitelji, popisali su dva ormara, od toga nisu mogli da naplate tu cifru od 1,5 miliona dinara. I kao oni su to dali u prodaju, niko nije bio zainteresovan, jer su oni koštali po 4.000 ta dva ormarića, to su oni stari ormari, stare vitrine, baš one stare. I onda smo mi otišli da registrujemo auto, sve je obavljena registracija, sve, i otrebali smo da odemo u policiju da dobijemo nalepnicu. Nismo mogli da dobijemo nalepnicu, jer, kaže, stavljena je zabrana. Znači, izvršitelj je stavio zabranu. Ja sam onda zvala te izvršitelje i pitala, dobro, kako vi možete na naše privatno prevozno sredstvo, zahvaljujući kom mi, Radovan, ja putujemo s tačke A na tačku B i zahvaljujući kom Radovan ostvaruje neku zaradu da bismo mi živeli. To je nama sredstvo za život. Znači, to nije komercijalno sredstvo prevozno, to je naše privatno prevozno sredstvo. To znači, zvala sam ih i oni su rekli da policija mora da popiše auto da bi mi dobili markicu. Radovan je otišao u policiju i policija je rekla, ne, to nije naš posao. Mi ne popisujemo automobile. Se njih pozvala i to rekla. Oni su rekli, ne, policija to radi. Policija tačno zna šta je njen posao i šta treba da radi. Pri tom sam zvala i advokate, advokatsku kancelariju u Nišu, koji zastupaju deo koja je našla ovog izvršitelja. I oni su rekli da je taj slučaj da su oni dobili da je okončan. Međutim, to nije okončano. U stvari, na kraju, pošto sam zvala jedne pa druge, okončano je to kod tih ormara. Slučaj nije okončan. Znači, oni nas mogu da ganjaju, ohoho, znači do kraja života. I cakaju o tome da je od novembra ta cifra sa 1,5 miliona dinara porasla na 2,5 miliona. Neko ko živi skromno na selu, pošteno, časno, ne može da isplati ni 200.000. Ni 2.000 mu je luksuz. A kamo li 2,5 miliona dinara? 2,5 i više. To znači raste nekom velikom brzinom, oni to kamatu kako oni hoće. Mene napala me buba. Uglavnom, mi smo rešili da odemo kod izvršitelja i da porazgovaramo kao ljudi, oči u oči. Došli smo tamo, tražili da razgovaramo sa njim. Devojka rekla ne, ona je upućena u naš slučaj, mi ne možemo s njim da pričamo. Ona je sve rekla preko telefona, policija to treba da izvrši, mi dugujemo. Ja kažem, dobro, Radovani, ja kažemo, mi nismo dobili nikakav račun da nekome dugujemo nešto, dajte nam račun. Drugo, kako vi možete naše privatno vozilo, i tako to smo mi pričali. A to izgleda tako što, znači, čim smo ušli, to je maleni hodnik i tu je kao pult, staklo i ovamo jedna vrata. I to je to. Znači, mi stojimo kako uđemo jedan korak i tu smo na tom pultu.
Uznemirili smo se i ta devojka i mi smo se uznemirili, jer ona priča svoju priču, mi pričamo svoju priču. Mi hoćemo da kao živi ljudi ostvarimo prava na život. Znači, mi ne tražimo ništa ničije. Mi nismo nikoga ni ubili, niti uvredili, niti rekli ružnu reč. Mi nismo ni psovali, ništa. Mi samo tražimo da se ostvare naša prava na život. Znači, da možemo da zaradimo parče hleba, da preživimo. Mi vrlo, vrlo skromno živimo. E onda se tu pojavio neki momak koji je ušao i onda je ušao na ta vrata kod njih i samo je odjednom izašao i počeo je da govori da, da nas, da se dere, da izađemo ili će zvati policiju. Smo rekli ok, ja sam rekla zovi policiju, mi ništa nismo skrivili, ništa ružno nismo rekli, psovali niti bilo šta, ugrozili nečiji život. A on je tu počeo nas da ucenjuje i da galami. Ja sam rekla, ok, zovi. I on je krenuo da izlazi, kao sad ću zovem. I kaže, pa ok, zovi. Onda smo mi pošli za njim, zovi. Onda je on krenuo, tu postoji snimak, znači jer sam ja snimala. U tom nekom periodu sam, nisam snimala od početka sve, nego u tom trenutku kada sam se osjetila da smo mi ugroženi i da oni nas, u stvari, samo i dalje zavlače i manipulišu. I da mi nećemo uspjeti da razgovaramo kao ljudi, niti da postignemo nešto, da ostvarimo svoje neka prava kao slobodni živi ljudi. E, onda smo mi išli za njim i on je nestao i mi smo hodali kao nema ga. I onda on odjednom vraća se tom drugom ulicom i hajde, hajde, gde ste pošli? Ja sam zvao policiju, vratite se. Kažem, stani onda ovde gde si je zvao, dakle si je zvao, stani tu da je sačekamo. Znači, sad si zvao tu policiju, ajde odatle, što nisi zvao iz kancelarije, nego si izašao napolje, pobego i sad hoćeš da se mi vraćamo. Ne. I on je otišao, mi smo otišli svojim putem, ok, i onda seli, popili kafu i tako, i u jednom trenutku je nas onda zvala policija iz Prokuplja, on nas je prijavio. Sad on navodi tamo da mi nismo ni psovali, niti smo vređali, niti smo pretili. Samo da sam snimala. E sad, ja ne znam šta je tu prekršaj. To je javni izvršitelj. I ja sam imala pravo da snimam na kraju krajeva. I da nisam znala. Ali pošto je to javno, piše javni, nisam ja ušla u privatni posjed, u nečiju kuću i snimala kako neko vodi ljubav, znači nisam radila nešto zabranjeno i ružno. Ja sam se prosto osjetila uplašeno, ugroženo i ja sam to snimila. To je policajac nama rekao, pitao nas i kažem da, bili smo sve ja tu što je istina. Istina je, to smo rekli, potvrdili. Prvo je s Radovanom pričao policajac sa mnom, vrlo ljubazan policajac. Rekao da će oni to proslediti policiju u Blacu. Mi smo rekli, ok, idemo mi pravo tamo. To smo i uradili, odišli smo pravo u policiju u Blacu, oni još nisu dobili to, mi smo rekli treba da nas prijave i mi treba dobijemo, vi treba dobiti u stvari razgovor sa nama. Isto vrlo ljubazan policajac, kaže nismo to proverio, je stigla neka prijava iz Prokuplja, kažu nije, okej, mi kao okej, hvala, prijatno i tako, ko ljudi. I vratimo se mi kući, krenemo. Samo što nismo stigli u kuće, zove nas policija iz Blaca, mi tražili smo vas po Blacu, stigla prijava, nekako su nabavili telefon, bio je tamo broj na tom nečem. I onda smo mi odišli i dali im izjave. E sad, u čemu je caka? Caka je u tome što vi radite nešto po njihovim zakonima, koji su uglavnom na vašu štetu i vaš trošak. Znači, dali ste veliki novac, za nas je to ogroman novac bio, iz ostalog nismo ga nimali, pozajmili smo ga, da bi registrovali auto, da bi mogli da ostvarimo neke prihode. Izvršitelj to blokira i govori da je posao policije da popiše auto, a Radovan je juče odmah posle toga išao u policiju, oni su rekli ne, to nije naš posao. Da se ja njih zvala, policija kaže da to nije njihov posao. Oni kažu da policija odlično zna šta je njihov posao. Iz tog razloga smo mi i otišli u Prokuplje da razgovaramo sa izvršiteljem. Znači da vidimo da nam kao čovek izađe u susret, da skloni tu zabranu, da možemo da dobijemo markicu.
Međutim, to je krenulo, ona je pričala neku drugu priču, upućivala nas da je Novi Sad, kako mi dugujemo i to i sve ostalo. I to je onda otišlo i završilo se tako kako se završilo. Znači, mi smo u nekom procepu, ništa nije ničiji posao, a nama se nameću se neki veći i veći dugovi. Prvo ni taj osnovni dug, to je nakarikirano, to nije normalno da bude toliki, da bude tolika šteta na autu. Tako da ne znam stvarno, ovo sve ide na štetu nas malih živih ljudi, to jest malo velikih živih ljudi. Mali smo, ali smo i veliki. A sve u interesu nekih firmi. Eto, taj izvršitelj sebi određuje kolika mu je satnica, koliko će onda se ugradi, koliko će bude kamata ili šta već. A da li vi kao mali, običan čovjek, bez ikakvih prihoda, bez ičega, mi ne posjedujemo ništa, znači nikakve nekretnine, nemamo nikakva primanja, ništa, od čega mi možemo to da vratimo? Gde je nestala ljudskost, gde je nestao zdrav razum, gde su nestale sve norme, normalnosti i ostalo? Meni je sve ovo, znači niko ne sme da ostane bez osnovnih sredstava za život, a mi smo ostavljeni bez toga. Eto, o tome se radi. Hvala na pažnji i prijatno.